I gde ste ljudi, ja sam Vladimir Balanović i danas želim da pričam kako napisati svoj CV, kako to predati, ne znam kako se prijaviti za posao, tako nešto, iskreno nemam pojma o čemu ću pričam, mislim kako će to da izgleda, to moram sada smislim, tako da. Uglavnom, pre početka samog klipa želim da vam se izvinim zašto nije bilo klipova, iskreno ne znam zašto nije bilo klipova, nije da nemam vremena, lažem bukvalno sebe da nemam vremena, tako da ali opet, to je prvo. Drugo, izvinite zašto sam ovako ružan, moram da se šišam ovih dana. Treće, izvinite ako opet izgleda malo bolesno što mi blic od kamere bio u oči. Postavio telefon, vidite ovo sam platio 100 dinara i onda tako snijem zašto nemam kameru. Upalio sam inače blic da bi klipovi bili što kvalitetniji, onda vidite to meni to sve vreme bio u oči. I zato sam tako nekako ošamoćen, ali opet sve za kvalitet, tako da. Zato, poz. Tako da. Želim da budem što prirodniji, malo pred kamerom nekako vidim da nisam to ja, jesam ja, ali opet nisam na neki način na koji bih trebao da budem, tako da. I to je bilo to, hajmo sad na klip. CV je ono što predajete kada se negde zapošljavate, to je bukvalno vaša lična karta za zapošljavanje. To je nešto što poslodavci prvo vide kada čuju za vas, odnosno odmah vam traže CV uglavnom, nije svugde tako, ali ja verujem da jeste. I onda zato vaš CV treba izgledati lepo, profesionalno, zato što poslodavci ne vide prvo vas, nego vide vaš CV. Ako vam je CV loš, onda će da misle da ste i vi loši i onda bukvalno je mnogo mala šansa da dobijete taj posao. Možda ja lupam gluposti, zato što nisam imao nikad nikakav posao, ali ja to tako gledam, tako da zato sam vam tako i rekao. Otkud ideja za ovaj klip jeste zato što sam se ja nedavno prijavio za jedan posao u Boru. Trenutno traje i dalje prva faza, završava se negde oko 12 večeras, 16. Nadam se da ću stići da izbacim ovaj klip do 9, lol. U prvoj fazi sam trebao da im pošaljem poruku na njihov mail zašto baš ja trebam da dobijem taj posao. Tako da iskreno mislim da ćemo prođemo u drugu fazu i baš zato hoću da napravim CV, da bude tu spreman. I to je bilo to, ajde sad da se prebacimo na share screen, na snimanje ekrana. Neću da snimam sebe kamerom zato što me užasno nervira ovaj blic iskreno i razbit ću telefon, tako da šta vam uopšte znači da me gledate dok vam ja pričam na ekranu, ništa, tako da znam da deluje profesionalnije, ali ne mogu drugi put, tako da, hajde krenemo. Kao što vidite, ovo je moj CV, ovako nekako treba izgledati, moj telefon ću blurovati, da me ne zovete, kao da će me neko zvati, ali opet ne veze. Uglavnom kao što vidite, Circulum Vitae, iako tu nemam pojma što znači, iskreno mrzelo me da gledam, ali opet, kao što vidite ovdje ide vaša slika, samo da odmah da napomenem, ovo je jedna od verzije CV-a, možete da izgleda kako hoće, ali ja sam našao ovaj i onako ne znam, ovako mi se nekako sviđa, tako da možete uzeti i ovako, a možete naći neki novi. Samo krenuo, kao što vidite ovdje je moja slika, neka profesionalna sa mature, bla bla. Ovdje je moje ime i prezime, datum rođenja, grad, adresa, telefon, mail. Kao što vidite kratki opis čime se ja bavim, odnosno šta znam, šta sam uradio, neki kratak opis, tako da. Onda ide obavezno školovanje i obrazovanje. Kao što vidite, ja sam završio smer administrator računarskih mreža, Mašinska elektrotehnička škola Bor. To sam napisao sam ovdje također idu neki sertifikati, ako ih imate, ja imam Mikrotik MTCNA sertifikat. Onda zatim radno iskustvo, većina mladih ljudi neće imati neko radno iskustvo, nemam ni ja, osim mogu na internetu, iskreno ne znam ni da li se ovo računa, ali ja volim to tako tu da stavim. Čisto da ne bude prazno, onda ostale veštine, dobro poznavanje engleskog jezika, tu pišete neke ostale veštine što niste stavili gore. I kao što vidite, ja ništa spec nisam stavio, zato što nisam imao neki ideje. Ću izmeniti ovaj CV da bude malo bolji. Mrzim me to da snimam, tako da znam kao ti si youtuber, hoćeš da nam pokažeš nešto vam mrzite. Kao što sam rekao, ne želim sve detaljno vam pokažem, mučite se malo i sami, evo, ja vam čisto pokazujem neki template, tako da Onda kao što vidite ovdje ima neke dodatne informacije, tu su neka moja takmičenja, nisam ni tu znao šta sam. I ovdje zadnje je preporuke.
kao što vidite lista kontakta ljudi koji mogu postaviti raditi preporuke, može staviti preporuke dostupne na zahtjev. Tako da, ja ovdje nisam iskreno imao šta da stavim, tu moram da smislim koga i šta da stavim, zašto je to jako bitno. Što su važni ljudi tu, to ste vi bolji. Šalim se, nije baš tako, ali da. I onda također postoji propratno pismo. U propratnom pismu pišete zašto baš vi trebate da dobijete taj posao. To samo napišete isto u Wordu. I to je bilo to. Sad šta hoću dalje da vam pokažem, to jeste ovaj CV, odnosno Photoshop CV koji se meni jako sviđa. Skoro sam naletao na template na internetu i baš mi se svidio, evo kao što vidite ovo je free to use. Možete da menjate ovdje, evo na primjer ovdje piše Johan Smith. Evo naš sam, Johan Smith. Sad ćemo tu ući, evo ako ne ste koristiti Photoshop se koristi ovako. Evo stavit ću Vladimir Balanović. I bukvalno tu sve izmenite kako vama odgovara, ne znam, meni se iskreno mnogo više sviđa ovakav CV zato što nekako još nije viđen. Ovo nikad nisam vidio da ima neki ovakav CV i zato baš hoću ja da napravim da moj bude ovakav, čisto da se izdvajam od mase ljudi koji se prijavljuju za neki posao. Jeste da je ovo za neki grafički dizajner i to, ali mislim da meni može da posluži kao web developeru, tako da. Ako želite i vi ovakav CV možete mi se javiti na Instagramu. Ako se javi baš 40 ljudi, ne mogu svima, ali ne vjerujem da će se javiti toliko ljudi, ali ako nekome treba, evo mogu to da učinim. Da uradim, javite se na Instagramu _Balanović. I da, bukvalno, to je to što još da pričam, ne znam, iskreno, ovo sve treba se izmeniti, to trebam da uradim. Ne mogu to snimati zato što bi previše trajalo. A želim ovaj klip da snimim što je brže moguće, iako nije baš nešto profesionalno, ali šta se radi. I da, to je bilo to, sad još malo da gledate mene. Pa to je bilo to od ovog klipa, nisam iskreno nešto u elementu za snimanje ovih klipova, nemam pojma šta mi je, ali morao sam danas bukvalno da snimim. Želim da češće izbacujem klipove, klipovi će biti, nemojte me držati za reč, ali nadam se malo profesionalniji i bolji. Potrudit ću se maksimalno za to i da, ako vam nešto nije jasno, ništa vam nije jasno najvjerojatnije, možete mi se javiti na Instagram profilu _Balanović. Tu ću vam pokušati objasniti ako je u mojoj moći. I da, što bih još rekao, to je bilo to, nadam se da su uživali i da ste naučili nešto. Ostavite like ako jeste, ostavite subscribe. Mnogo mrzim da ovo da pričam, majke mi, mnogo se osjećam jadno kad pričam ovako kao pravi youtuber. Iskreno voli me kurac i za like, subscribe, tako da snijam zbog sebe i to je to. Vidimo se u narednom videu, pozdrav. Malo se gubim, ali jebi ga, pozdrav. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.